Draga deco, pročitat ću vam bajku o 101 Dalmatincu. Dozvolite mi da se predstavim. Zovem se Pongo, a ova neobična priča počinje u Londonu gde sam živeo sa svojim gospodarom Rogerom. On je, znate, kompozitor, a ja sam Dalmatinac. Lako ćete me prepoznati po crnim pegama. Život neženja je prilično dosadan, zato je prizor koji sam ugledao s prozora našeg stana za mene bio posebno zanimljiv. Ljupka Dalmatinerka je šetala parkom sa svojom elegantnom vlasnicom. Pomislio sam da nam se sudbina konačno osmehnula. Zgrabio sam povodac i glasno zalajao. Roger je shvatio šta želim, te odmah izađo smo. Park je bio pravo mesto za trčanje za lepim damama. Bilo je tu veselih čivava, umiljatih pudlica i uobraženih doga. Ali gde su nestale naše dame? Najzad ih ugledah na klupi kraj drveta, pa snažno cimnuh povodac i potrčah ka njima. Prolazeći pored klupe, ponosno izvih glavu. Uspelo je. Ljupka vlasnica podiže pogled sa knjige, a nežna Dalmatinerka me radoznalo pogleda. Samo taj magarac Roger ništa nije primetio. Seo je na klupu i sasvim mirno pućkao lulu. Ne razmišljajući previše, zgrabio sam njegov šešir i odneo ga gospođici. Sada će svakako morati da joj se obrati. Ali on je umjesto da iskoristi idealnu priliku samo promrmljao: glupi pas, oprostite gospođice. Na sreću u akciju se uključila i elegantna ženka. Sad ili nikad. Av, ja sam Pongo, predstavih se. Av, a ja sam Perdita, uzvratila je veselo. Ali Perditina vlasnica je ustala sa klupe i ja više nisam imao vremena za gubljenje. Zato opet snažno cimnuh povodac i povukoh Rogera za sobom, tako da je naleteo na Perditinu vlasnicu. Bila je to prilika koju nisam smeo da propustim, pa spretno motah povodac oko njihovih nogu i pljus! A, povikaše i buđnuše u vodu. Već sledećeg trena oboje prasnuše u smeh. Bio je to pun pogodak. Baš kao što sam se nadao, Roger i prelepa Perditina vlasnica po imenu Anita zavoleli su se. Uskoro je usledilo i venčanje, i to dvostruko, njihovo i naše. Više nije bilo mesta dosadi i samoći. Preselili smo se u kuću blizu našeg parka, bilo je to savršeno mesto za nove mladence. Naša kućna pomoćnica Nani bila je zaista izvrsna domaćica, bili su to dani neizmerne radosti. I tako je bilo, sve dok nas jednog dana nije posetila Cruella de Vil, stara Anitina poznanica. Ma je li to moguće, Perdita očekuje mlade, uzviknu s vrata čudna gošća. Da, očekujemo ih za nepunih mesec dana, odgovori Anita, ništa ne sluteći. Obavezno mi javi kad se ošteni, reče Cruella. Vreme je zaista brzo proletelo i za 3 nedelje Perdita na svet donese željno iščekivanu štenad. Nani je svaki čas ulazila i izlazila noseći svaki put nove vesti. Ima ih 5. 10, ima ih još. Bilo ih je 15. Nani mi donese poslednje, najslađe. Nije bilo lako smisliti imena za sve mališane. Perdita i ja imali smo pune šape posla, a kad bi došlo vreme za hranjenje, nastupio bi pravi urnebes. Bili smo bezbrižni sve dok se Cruella nije vratila. Kupujem svu štenad, uzviknula je vadeći penkalo i čekovnu knjižicu. Nisu na prodaju, usprotivila se Anita. Cruella se žustro okrete poprskavši nas mastilom. Nećemo ih prodati i tačka, ljutito zagrme Roger. To ćemo još videti, zasikta Cruella besno izjurivši iz kuće. Obuzeta silnim strahom, Perdita sakri svoje mlade u ostavu. Ne brini, nećemo dati nam naše mališane, rekoh tiho hrabreći je. Osetivši olakšanje, mirno smo utonuli u san.
Ljupki mališani su brzo rasli i uskoro su se na njima mogle primetiti neodoljive crne pege. Nestašni ljubimci su se po ceo dan igrali u kući, a uveče su uživali u svom omiljenom filmu o pustolovinama hrabrog psa Groma. Zatim bi ih Nani, poželevši im laku noć, smestila u njihovu udobnu korpu. Meni se ne spava, bio uobičajeni izgovor mališana da odlože odlazak na spavanje. Naravno, odmah bi zaspali. Tada bismo Perdita i ja izvodili naše gospodare u šetnju. Ali jedne večeri za vreme uobičajene šetnje u našem domu dogodilo se nešto strašno. Često se dešavalo da rasejani Rodžer zaboravi ključ, tako i ovog puta, začuvši zvono na vratima, Nani požurila da ih otvori, ali pred vratima našeg doma umesto Rodžera stajala su dvojica sumnjivaca. Mi smo električari, reče su vonjavi prevarant, dok su se gurali da uđu. Kuda ste pošli, povika Nani, gubite se ili ću zvati policiju, ljutito pripreti dograbivši ih za revere, ali njih dvojica se lako otrgnuše i zatvoriše Nani u ormar. Nani je ubrzo uspela da se oslobodi, ali je bilo prekasno. Korpa u kojoj su spavale ljupke bebe bila je prazna. Oteli su naše kuce, plakala je Nani neutešno. Kada smo se vratili, sve je već bilo gotovo. Saznavši šta se dogodilo, Rodžer s mesta pozva policiju, ali ovu neobičnu krađu bilo zaista teško objasniti. Da, gospodine istražitelju, 15 malih dalmatinaca. Ne, to nije šala. Bio sam očajan i nisam znao kako da utešim izbezumljenu Perditu. Već sutradan je na naslovnim stranicama svih novina osvanula zastrašujuća vest. Još jedna krađa, štenadi lopovi pobegli. Cruella je likovala, zadovoljna uspehom svog paklenog plana. Horacije i Jasper su zaslužili priznanje. Shvativši da se ovog puta ne možemo pouzdati u ljude, Perdita i ja smo rešili da preuzmemo stvar u svoje šape. Zato smo našu večernju šetnju iskoristili da pošaljemo poziv u pomoć. Av, uzbuna, oteta su nam deca, ubrzo se vest pročula po celom gradu. Vest se prenosila od njuške do njuške i uskoro stigla čak do udaljenog seoskog imanja na kome su živjeli ovčarski pas Pukovnik i njegovi prijatelji, penzionisani vojni konj Kapetan i mačor narednik Tips. Ako me pamćenje služi, mislim da sam pre 2 dana čuo cviljanje štenaca u onoj staroj napuštenoj vili, setio se narednik Tips. Proverit ćemo, zalaja Pukovnik. Naredniče, za mnom! Prijatelji se prikradoše osvetljenom prozoru trošne vile, a narednik Tips nečujno skoči na Sims. Nema sumnje, pukovniče, vidim male dalmatince. Tu su i 2 razbojnika koji ih čuvaju. Ali nešto nije u redu. Ovdje je mnogo više štenadi nego što su nam javili. Hitno javite u London. Počinje akcija spasavanja malih dalmatinaca, odlučno objavi pukovnik. Vest se širila brzo, a odvažna Doga predala je poruku Perditi i meni. Odmah smo krenuli na put. Za to vreme Cruella je već stigla u staru vilu. Šta čekate, dangube? Hoćete da vas otkrije policija? Urlala je na Jaspera i Horacija. Hoću da krzno do jutra bude spremno. Pritajen na prozoru, narednik Tips nije verovao svojim ušima. Cruella je otela štenad zbog bunde. Uverivši se da je Cruella otišla, mačak šmugnu u vilu i neopaženo se ušunja među štence. Ne bojte se, izbavit ćemo vas odavde. Brzo za mnom, prošapta mačak, pa iskoristivši pravi trenutak izvede pse kroz rupu u zidu. Trenutak kasnije Jasper ugleda praznu sobu. Teško nama, Horacije, nema ni jednog šteneta. Razbojnici zgrabiše žarač sa kamina i dadoše se u poteru, ali narednik Tips je već stigao da ih sakrije. Za to vreme Perdita i ja smo se već dokopali vile gde nas je čekao pukovnik. Stigli smo u pravi čas, baš kada su Cruellini otmičari bili spremni za posljednji zastrašujući korak. Bacivši se na zlotvore, otpočeli smo odlučujuću borbu. Nakon dobijene bitke sklonili smo se u obližnju štalu.
Tek tad smo shvatili da nas je neuporedivo više nego kod kuće. Nismo imali ovoliko dece, uzviknu Perdita s nevericom. Pažljivo sam prebrojao mališane. Pored 15 naših bilo je još 84, što je ukupno bilo 99 malih Dalmatinaca. Nisam se dvoumio, sve ćemo ih povesti sa sobom. U tom času se začu zvuk motora i svetlost farova opravda sve moje strahove. Bili su to Jasper i Horacije, na pukovnikov znak stari vojni konj, još uvek veoma snažan, zanjišta pa ritnu uljeza. Jasper neočekivano polete u vazduh i tresnuo zid. Sjajno, kapetane, uzviknu narednik Tips, zadovoljno. A sada još jednom, pali! Ponovo se začu udarac kopita, ali ovog puta vazduh zapara Horacije vrisak. Iskoristivši zbrku, istrčali smo iz štala i pojurili snežnom stazom. Nažalost, Cruellini plaćenici se brzo pribraše. Jedini način da ih nadmudrimo bio je da krenemo klizavom površinom zaleđenog potoka, na šta sigurno nisu računali. Utočište smo pronašli pod starim kamenim mostom. Ubrzo se začu zvuk motora i kola, nestadoše u daljini, a mi krenusmo dalje. Umorni i gladni štenci su išli sve sporije. One najslabije smo nosili. Tada, sasvim neočekivano, začusmo prijateljski lavež. Pukovnik mi je sve objasnio, reče ovčarski pas koji se pojavi pred nama. U blizini je topla štala, tamo ćete se odmoriti pre nego što nastavite dalje. Dobroćudne krave ugostiše naše mališane mlekom. Bili smo veoma iscrpljeni, pa brzo utonusmo u san. Okrepljeni snom krenusmo na put. Vođeni savetima ovčarskog psa, dokopali smo se sela u kom je živeo njegov prijatelj Crni Labrador. Ali štenci su se i dalje smrzavali i neprestano se žalili. Mamice, mokre su mi šapice, plakao je jedan, a meni se repić smrzao, cvileo je drugi. U tom trenutku, baš kad smo žurno prelazili ulicu, začu se zvuk automobilske sirene. U šumu brzo poterah naš čopor. Oprezno sam izvirio iza drveta i ugledao Cruellinu limuzinu. Okrutno i zloći nisu promakli naši tragovi u snegu i kola se uz škripu guma zaustaviše. Za njom stadoše i Jasper i Horacije. Aha, likovala je Cruella, hteli su mene da nadmudre. Zatim se okrete svojim protuvama. Ovo su nesumnjivo njihovi tragovi, vode pravo u selo. Ja ću poći glavnim putem, a vi idite sporednim. U selu nas je čekao Crni Labrador sa ohrabrujućim vestima. Pronašao sam kamion koji vozi u London, reče on, i sakri nas od Cruelle u napuštenoj kovačnici. Sada je još samo trebalo smisliti kako da se neopaženo ukrcamo u kamion, jer su Cruella, Jasper i Horacije uporno pretraživali okolne uličice. Tada mi na pade sjajna zamisao. Znam šta ćemo, uvaljat ćemo se u čađ, izgledat ćemo kao Labrador. Sve se odvijalo po planu dok se na jednog mališana nije s krova sručila gomilica snega, spirajući s njega crnu prašinu. To su oni, vrisnu Cruella. Perdita i ja ubacimo i poslednje štence u kamion i on zabrunda. Šta čekate, nesposobnjaković, i za njima, doviknu Cruella, lopovima i munjevito jurnu za kamionom. Sustižući nas u krivini, pokušavala je da nas izgura sa puta. Osetili smo kako nam se od straha dlaka nakostrešila. Odjednom se iz suprotnog smera pojaviše Jasper i Horacije. Sada je nesrećan ishod ove lude trke bio izvesniji nego ikad, ali tada vozač kamiona naglo skrenu i Cruellina limuzina nalete pravo na njihovu zarđalu šklopociju. Lopovska družina skotrlja se u jarak uz strahovit prasak i lomljavu. Najzad su dobili svoje. London. Konačno smo stajali na pragu Rogerovog i Anitinog doma. Bujica crnih Labradora pokulja u kuću. Otkud ovoliko pasa, uzviknu zapanjena Nani. Tada se Perdita privi uz Anitu, ostavljajući za sobom garavi trag. Perdita, radosno povika Anita. Pongo, obradova se Roger. Usledilo je kupanje, bolje reći ribanje, a zatim i prebrojavanje. Roger nije mogao da dođe sebi od čuda. Imamo 101 Dalmatinca. Sve ćemo ih zadržati, upita Nani s nevericom. Naravno, složno uzviknuše naši prijatelji.
Naš povratak je bio prava inspiracija za Rodžera. Veseli zvuci tek komponovane pesme ispunili su svaki kutak našeg doma, koji je sada već bio tesan za sve nas. Čini mi se da je odlazak na selo jedino rešenje za našu veliku porodicu, reče Rodžer u trenutku nadahnuća. Tako je i bilo. Prelepa seoska kuća sa prostranim dvorištem postala je naš novi dom. Čiča miča i gotova je i ova priča.